Da li imaš neke planove za 25. godinu? Trenutno smo u izradi jednog od mojih najvećih projekta koji sam do sad radio, a to je Starboy. Trenutno su napolju 2 spota koje su kao teaser tog albuma. Pored ta 2 spota ići će još 14 pesama koje su trenutno u izradi, a sam završetak tog albuma kao kruna na taj album idu Starboy premium paketi, premium boksevi. Sad šta će biti unutra još ne bih o tome, ali bit će to uskoro online. Da li bi nekom preporučio posao kojim se baviš? Pa sigurno ne bih, jer sam već dugo godina u poslu i shvatio sam zapravo kakav je posao i zahteva puno odricanja, puno napada sa svih strana i teško je izdržati sve to i puno nepravednosti i loših ljudi koji samo gledaju korist i ja se zato lično držim uskog kruga ljudi oko mene i zato ne dajem puno prostora drugima da tek tako ulete, da li u moj privatni život, da li u posao. Tako da sigurno ne bih preporučio, ali ko je spreman na tako nešto, ima i lepih strana naravno. Zašto i dalje nisi uradio kolaboraciju i sa kim bi volao da bude prva? Pa do sad kolaboracije nije bilo iz razloga jer nisam želeo svoju karijeru da gradim na nekom tuđem uspehu i prosto se još uvijek nije desilo spontano da dođe do neke kolaboracije, pošto ne volim to prisiljeno kada ja zovem nekog da mi reši kolaboraciju sa nekim, tako da prosto čekam neku situaciju gde će samo da se namesti da se nešto odradi, a prosto sećam da sam već došao do nekog stadijuma gde bi već trebalo da se odradi nešto, ali svakako na albumu već ima kolaboracija, zato mi je i drago, a što se tiče cele scene, nemam neku ideju, neki plan, kako bude, bit će. Kako izgleda jedan uobičajeni rani dan Petrova? Pa to je ono što je ljudima čudno kad spomenem. Ja ustajem rano, ustanem u 5 ujutru, pročitam knjigu, odradim svoju jutarnju rutinu. Već sam oko 7 u teretani. Posle teretane odem na doručak, ja sam već oko pola 9 spreman za rad. Odem u studiju sam maltene ceo dan. Jedino ako imam nešto da završavam po gradu, skoknem s mesta na mesto pa se opet vratim u studiju. Studija mi dođe kao neka baza. Odatle mi kreće dan, šta god da se desi, šta god da se završi, vraćam se ovde. I onda završim dan oko 10-11, već gledam da budem u krevetu i sutra iznova. Da li imaš slobodno vreme i ako da, šta radiš za to vreme? Pa iskreno i kad imam slobodnog vremena gledam da sebi zadam neki zadatak da radim nešto, pošto sam radoholičar i volim da sam non stop u nekom radu, u nekom poslu, ali u slobodno vreme kad baš želim da odmorim, ili se vidim s devojkom ili s ortacima, odemo na piće, ali uvek gledam što pre da se vratim do studija ili šta god da odradim nešto, pošto me nervoza hvata kad nisam u nekom poslu, jer konstantno volim da sam u nekom poslu. Da li ti popularnost pomaže ili odmaže? Pa popularnost ti dođe kao mač sa 2 oštrice. Imaš lošiju stranu tu gde uvek moraš biti na oprezu, jer nikad ne znaš ko ti šta zapravo misli i mnogi su tu samo iz koristi, jer si ti popularan. I onda ja iz tih razloga ne puštam toliko novih ljudi u život, i privatni i poslovni. A dobre strane su to što ti se otvaraju mnoga vrata i prosto mnogo opcija i sve što želiš, što bi neko želeo da radi, ti bi to radio mnogo lakše. Jer tu su puno poznanstva, svako ti izađe u susret i ta sama fan baza, kad tebi neko priđe na ulici da te pita za sliku, savet, da popričate par minuta i kad ti njima pružiš tih par minuta, taj feedback koji oni tebi daju, to je meni neverovatna stvar, da ti njima sa svojih minut, 2 ili 5 ulepšaš ceo dan. To je neka stvar koju ja volim što sam takav i što prihvatam to. Gde vidiš sebe za 10 godina? S obzirom da sam mnogo dinamična osoba i da me ne drži mesto, sumnjam da vidim sebe za 10 godina i dalje u muzici, ali ko zna, da ne trčimo pred rudu, ali sebe sigurno vidim sa porodicom. Da se ispunim na tom polju, jer već sada za sebe smatram da malo kasnim, ali opet nije ni da žurim. Vidjet ćemo kako vreme pokaže. Šta Petrova ispunjava? Pa s obzirom da me ne lože materijalne stvari, poput automobila, skupih stvari i ta priča, više volim da širim ljubav i pozitivu. Da pomažem ljudima, da budem tu za nekog kome treba pomoć i
jedna od stvari koje bih voleo sutra za moju budućnost, da budem taj koji će pomagati onima kojima treba pomoć u smislu osoba koja je meni trebala kad sam bio na početku, da ja ta osoba budem drugima. Sad u kom polju vidjet ćemo, nemam neki određen cilj, ali svakako želim da širim tu neku ljubav i pozitivu na sve strane i da budem tu za svakog, da pomažem ljudima. To je ono što mi ispunjava pored nekih basic stvari. Zašto si počeo da se baviš muzikom? Pa to nije bilo iz neke ljubavi ili strasti prema muzici, nego kroz drugih nekih mojih ličnih razloga, a to je da ja od malena sebe nisam video kao radnika, da radim za nekog drugog, da drugim ostvarujem snove, jer zašto da bojim tuđu sliku kad mogu da bojim svoju? To mi je bio neki moto na početku od malena i išao sam u tom pravcu. Da li smatraš da si propao? Ja smatram da dokle god neko radi i nestaje, ne može ni da propadne. A isto tako svoje propuste i loše procene ne gledam kao greške, već lekcije koje me vode ka boljem sutra. I zato gledam i savjetujem sve druge da što više greše dok su mlađi. Jer lakše je prihvatiti grešku i naučiti dok si mlad nego kasnije kad već imaš neki ostvaren život i prosto nemaš prostora za greške. Tako da je bolje da svi mladi grešimo što više, ali grešimo naravno poslom svetu, da bi sutra imali što veće znanje koje možemo da prenesemo nekom. Jer od toga, kao što pričaju, uči najbolji učitelj na tuđim greškama. Ja to barem na svojoj koži ne mogu, meni je mnogo lakše i mnogo efektivnije kad ja na svojoj koži osetim. Zašto si promenio stil? Što se te teme tiče, opet jedan savjet za mlade koji su na početku. Šta god ti radio, ljudi će uvek naći neku zamerku. Tipa kao kod mene, jedni mi pišu, vrati starog Petrova, kad odradiš nešto starije, opet ti isti, opet se ponavlja. Ali zapravo kad uzmeš, preslušaš sve moje pesme, vidiš da su sve moje pesme neki drugi stil. I ja volim da šaram kroz stilove, da idem jedan, drugi, treći, da eksperimentišem, da vidim šta mene voze u trenutku. Nije da sam ja vezan za taj jedan stil koji je prošao jednom i da ću sad samo to da radim, da gazim, da guram to. I uvek volim da prošaram, da prođem kroz sve i da vidim šta meni najbolje leži u tom trenutku, šta mogu najbolje da iznesem. Da li se kaješ zbog nečega? Pa ne iz razloga jer sve to što je bilo do sada je napravilo mene takvog kakav jesam sad. A i bolje je uraditi nešto nego kajati se što nisi uradio. Ovako si bar odradio pa znaš kakav je ishod. A ovako bi se celog života pitao šta bi bilo da sam uradio, a nisu. Tako da se nekam ni zbog čega, jer to me sve dovelo gde sam sad. Kako dolaziš do inspiracije? Pa dok drugi inspiraciju traže u alkoholu, narkoticima i tim stvarima, ja inspiraciju ne tražim, nego je čekam. Ja ti blejim u studiju po ceo dan i iako nemam šta da radim, iako mi je dosadno, iako nemam inspiracije, sedim i čekam i taj trenutak kad naiđi iskoristim u punom potencijalu. Tako da to je neka razlika mene i drugih. To je ono što me odvaja i što me čini jedinstvenim. Šta bi radio da ostaneš bez ičega? Kad bih ostao bez svega, prva stvar koju bih uradio, otišao bih u krevet. Naspavao bi se koliko god mi je potrebno, da li to bilo 2 sata, 6 sati ili 2 dana. Dobro bih odmorio. Ustao bi, seo i spisao bi celi plan za narednih godinu dana, sigurno za početak, i odmah bih krenuo. Odmah bih krenuo u akciju, ne bih čekao sutra, ponedeljak i to. Krenuo bih odmah u akciju, vratio bih se na put, jer tu rutinu koju imam, znam da sa njom mogu da postignem sve. U kojoj god da sam situaciji, jer veština i znanje koje imam, niko ne može da mi oduzme, a ove druge stvari možeš sam greškom da izgubiš, ali sve se to lako vrati ako imaš upornost i znanje. Šta bi bio da nisi postao muzičar? Pa izgleda da to nikad nećemo saznati. Koji je najbolji savjet koji si dobio? Lekcija broj 1, speed. Da li misliš da novac kvari ljude? Pa ne, zapravo novac ti samo pojačava tu stranu koju imaš u sebi, da li loše ili dobro. Neko ko je loš sutra, ako bude imao novac, koristit će ga u loše svrhe. A to ne znači da ga promenio novac, nego da uvijek bio takav, a s druge strane, taj ko je dobar, sutra će novac da koristi u dobre svrhe. Zašto ne piješ alkohol? Pa generalno ne volim da radim stvari samo zbog užitka, a pogotovo ne da budem ovisan o nečemu. I to prosto nije u čovekovoj prirodi. Alkohol ljudskom organizmu nije potreban i zašto bi onda nešto na silu trpao u sebe što mi zapravo nije potrebno. Stalno pričaš kako non stop radiš na sebi. Šta to podrazumeva kod Petrova?
Pa meni je samo bitno da se konstantno usavršavam na svim poljima, da li je to bio posao, da li je privatni život, da li je vokabular i te stvari. Znači samo gledam da što više napredujem na svim poljima, da li to bio fizički izgled, da li posao, da li ovo ono. Samo mi je bitno da svakog dana, na kraju dana, ja imam nešto novo. Kako se osjećaš tokom nastupa? Imaš li tremu? Pa osjećaj moj tokom nastupa je posebna priča, ali pre toga sam put na nastup je okej, ono, tu par sati prođu u vožnji, odradi se tonska, posle tonski. Period između tonski i nastupa je najgori period. Iako je ono kraće od putovanja, ali sat, 2, 3, 4 sata provedena u čekanju i užas, pakao, brate, ono, ne znaš šta ćeš da radiš, pogotovo ja, ono, koji ne radim ništa u suštini. Smaram se u hotelu, brate, ili backstage-u, samo sedim i smaram se, čekam da otkuca čas, ali kad dođe trenutak, kad izađem na binu, šta god meni bilo, da li je bio bolestan, da li me bolila glava, nije mi dobro, u trenutku sve nestaje. To su takve emocije, ja to ne mogu da opišem. Ali šta god uvek da mi je bilo, kako izađem na binu, sve nestaje. I volim od sebe da dam 100% publici, jer su oni tu zbog mene, pa kako god se ja osjećam u tom trenutku. U čemu uživaš pored muzike? Pa na to pitanje ni sam nemam odgovor, zato što sve van mog posla mi nije toliko interesantno. Jer ne pijem, ne igram igrice, ne izlazim. I sve te stvari koje su u trendu danas mi nisu zanimljive. I onda pored muzike, pored samog rada mi ništa nije toliko interesantno. Tako da verovatno za sad ne postoji ništa pored toga što mi je zanimljivo. Možda bude bilo nešto u nekom trenutku. Koje su predrasude koje ljudi imaju o Petrovu i koja je zapravo prava slika? Pa pravu sliku ljudi zapravo shvate kad me dublje poznaju i onda prosto im je nekako nespojivo to čime se ja bavim i kakav sam zapravo. A ja se nadam da sam u ovim pitanjima zapravo široj masi otkrio zapravo kakav sam ja i da sam razbio pojedine predrasude, ali svakako što se tiče predrasuda i tuđih mišljenja nije mi bitno. I ne zanima me šta ko misli o meni, idem svoj put, gledam samo pravo šta će ko da kaže i nije mi toliko bitno. Bitnije mi šta će uzak krug ljudi da kaže o meni. Kako izgleda tvoj screen time? To mi je bolna tema. Screen time. Sad ćemo da vidimo koja je situacija sad. Gledao sam malo da se popravim u posljednje vreme, ali trenutno mi je za danas 11 sati i 49 minuta, što je okej. A utorak mi je bilo 19 sati i 25 minuta. Haos. Koju poruku želiš da pošalješ mladima i svoj publici? Moja poruka za sve, ne samo za mlade, je da sve to što vidimo u drugima, to imamo i u sebi. I onda zato uvek moramo prvo da polazimo od sebe, a ne da stvaramo neke osude prema drugima ili predrasude. Uvek da krenemo od sebe i prvo da rešavamo svoje probleme sa sobom. Znači uvek za svaki problem okriviti sebe, a ne drugog. I onda je to mnogo bolja polazna tačka nego kriviti nekog drugog za svoj neuspeh. I onda od te startnosti sve će mnogo bolje da se dešava. Pusti jednu od pesama iz novog albuma. Jednu pesmu sa novog albuma. Sad ćemo da pustimo nešto. Čak i kad budem najbolji, na ruki tebe nikad pao bi.